Da. Gospodine Milojkoviću, recite nam vaše utiske. Znam da ste bili i prošle godine na ovom turniru. U čemu je njegov značaj? Njegov značaj je u tome što prvi put okuplja, odnosno deca mala, sa 8, 9 godina, 10 godina, većina njih, prvi put dobija neko međunarodno iskustvo. Jer ovo se nalazi na tromeđi između Hrvatske, Bosne, Srbije. Ovaj region pokriva to. I da, baš na geografski, da. Da, tačno. I u prilici ili si su deca da igre između sebe, odnosno da igraju protiv igrača iz drugih regiona, drugih teniskih škola i tako dalje. Mislim da je ovo jako lep turnir i da ovu tradiciju, evo sad vidimo da je ovo 20. turnir, treba nastaviti i dalje da postane i jubilaran, još posećeniji, masovniji, da traje više dana, da deca mogu da se stvarno i naigraju i nauživaju. Da, vidimo da ih ovdje ima 94, to je, možda su iznenadili i same organizatore i deluje da iz godine u godinu sve više, moglo bi možda da to nagovesti i neke dobre stvari. Znamo da u dečjem tenisu ima nažalost sve manje dece, znamo da se TSS i evo, Teniski savez Vojvodine u okviru njega trude da što više omasove i tako, znate da i mi kao mali igrači pratimo sve to i pokušavamo da nekako pomognemo i deci i roditeljima da se afirmišu, da... Pa ovo je zapravo, da se nadovežem na vašu priču. Da, malo konstatacija, nije pitanje, izvinjavam se. Ne, da se nadovežem samo da smo u situaciji da je stvarno sve manje i manje igrača, ukupno u Srbiji. Prošle godine smo imali 3200 registrovanih igrača, godinu pre toga oko 3500-600 i taj trend se smanjuje iz godine u godinu. Da. Samim tim posjećenost turnirima je sve manja. Deca sve manje iskustva imaju, mali broj njih dolazi, svi se na kraju između sebe i poznaju. Sve to košta, da, putovanje. Sve to jeste, sve to iziskuje i troškove i sve to. Problem je, evo, to je ono što vidimo, što mogu onako sa nekog stručnog aspekta da konstatujem, sve manje trenera, a sve više roditelja. Mnogo bi jednostavnije bilo kad bi dvoje, troje dece doveo jedan trener koji radi sa njima, pa da dođu ovdje, onda je to već manji troškovi. Čak jeftinije, jeftinije sve je to, a deca opet drugačije. Međutim, nažalost, razumem i da su deca mala, 8-9 godina, pa je teško roditeljima i da ih puste, ali malo trenera sam video ovdje koji prate tu decu. A trebalo bi praktično ovdje da ih uče polako i ponašanju i šta se radi i kako se radi. Da li sme da se previdi loptica, da ne kažem ukrade loptica. Da, oni se drugačije ponašaju kad dođu sa trenerom, nekako i disciplina, a oni su možda da... Jeste, i drugačije je i kad izgubi, ako trener povede troje, četvoro dece, ko izgubi prvi, čeka posljednje. Da, toga je ranije bilo više, sigurno. Pa eto, to je neki savjet za roditelje. Pa to bi bilo dobro, ali sad pitanje klubova, kako klubovi funkcionišu, da li imaju trenere, da li je to sve prepušteno roditeljima, da li je to, puno stvari tu ima, ali generalno u Srbiji pojam kluba se gubi. Mi više nemamo klubove koji kažu mi smo klub, mi stojimo iza naših igrača, mi finansiramo, sve je više, sve je to lična inicijativa, pojedinačna inicijativa, a tu jako teško da može da se uspije. Mi znamo jedno ko je uspeo, a ne znamo njih koliko nije uspelo, a možda je moglo da napravi sličnu karijeru, istu, ne verujem, to teško da će se ponoviti kod nas u našoj zemlji i uopšte u svetu, ne samo kod nas, ali znam dosta njih koji nisu otišli dalje upravo zbog takvih stvari. Da, ali sad bi možda mogli i da iskoristimo tu Novakovu popularnost, da dovedemo ovdje možda i neku decu iz inostranstva, da kako bih rekao, i da možda i treniraju i da se takmiče. Pa, stvar je napraviti kampove, zajedničke kampove, da mogu prvo kampove da napravimo za našu decu, da se naša deca okupljaju, da treniraju zajedno. Da se podigne taj neki nivo i proširi baza. Pa i njih, pasti, i njih. Da je, oni kad ne treniraju zajedno, oni stalno doživljavaju onog tamo kao svog protivnika, kao svog ne znam nija šta. A kad su zajedno pa treniraju, pa onda se oni isprijatelje i postane, onda to dobija neku drugu dimenziju, taj meč njihovi i sve to i posle toga. Jer ja se sećam, imali smo tri igrača u generaciji, zadnje što sam radio, 80, 90 i...
97. godište. 97. godište. Njih trojica su bili konkurencija jedan drugome. I na kraju je knjiga pala na ta tri slova. I oni su putovali na kraju po turnirima zajedno, trenirali zajedno, pomagali. Kao što sad vidimo ovi odrasli. Isto je to i sa njima se desilo. Tako da kad bismo više okupljali decu kroz ta druženja, treninge, možda trener govori iste stvari, ali i dete navikne se već na to, pa nekako pređe preko toga. Kad mu drugi trener kaže istu stvar, on se možda malo i trgne i onda, pa vidi, možda bi to trebalo uraditi i tako dalje. Puno dobrih stvari bi se dobilo kroz to. Da, načeli smo puno, naravno, puno tema, ali to su eto i neke teme za razmišljanje i savjeti. Ali možda možemo da pogledamo svu ovu decu i da nam bude ipak neka nada da će biti sve više njih i da će... Pa nadamo se da će ovaj turnir, evo, iznedrije nekoliko dobrih igrača. Da. Laslo Đere, naš igrač, koji je Ivana Jorović, koja je 144. peta sada na svetu, Laslo Đere 180. 200. tu je negde. Da, onda Olga Danilović. Olga Danilović, koja je najbolja juniorka. Da. Mihajlo Popović je osvojao. Jeste. Znači, puno dece, idemo dalje. Borna Ćorić, Džumhur, koji je isto, koji je tu u 50. Znači, ovaj turnir nije samo bez veze turnir, nego očigledno da su dolazila deca koja nešto predstavljaju ili će predstavljati u teniskom svetu. U ovom uzrastu reći nekome... Hajde, da ste vi malo... U ovom uzrastu reći nekom ti ćeš biti prvak sveta, mislim da je onako malo dugačak put da se postane šampion, ali može da se vidi koji je to materijal koji može, od čega može da se napravi dobar. I ovo bi trebalo zapravo da možda koncepcijski se drugačije napravi, da to bude stvarno jedan prvi skener, možda deca koja dolaze. Da to bi verovatno nekoliko dana trebalo da se vidi ko je perspektivan, gde taj trenira, s kim trenira, kako radi. Da i onda teniski savez može obrati pažnju. Jeste, da se obrati, jeste. Znači, to je nešto što bi trebalo u ovo da preraste u to. Da, eto, nadamo se da... Ja se nadam da će se uspjeti to pomeriti. Pa ste sad kažete, evo Šidu neki turnir. Mislim, na samoj granici, da kažemo, malo je daleko, ali treba opet, doći do... A opet ljudi dolaze sa 3-4 strane. Jeste. Znači, treba to iskoristiti, a mi u Srbiji bi trebali da iskoristimo, jer ipak je najveći broj naše dece. Da, treba ih doći vidjeti kako se oni ponašaju u ovakvom okruženju, u ovakvim uslovima. Pa onda nešto dalje da se radi, mislim, jer ako čekamo da se pojavi novi Nole, Viktor ili sve, mislim, Janko Tipsarević, da sad ne pričamo, ne nabrajamo, jer kod nas sad kad je neko 11. mi kažemo nema veze. Da, a u stvari... Je to jako veliko. Boba kad je ulazio u polufinale Grand Slema, to je bio događaj. To je bio za nas događaj, jeste. Tako da, mi smo malo to zaboravili i prestali smo da cenimo te rezultate. A to je, ko nije putovao po turnirima, počevši Tenis Europe 14 godina, 16 godina, ITF 18 godina, pa ko nije krenuo na profesionalne turnire onog najnižeg nivoa futuresa, $10,000, da vidi koliko njih pokušava da postane igrač. Da osvoje valjda jedan bod ili kako. Jedan bod ili bilo šta. I onda mi 11. kažemo, a to nije ništa. Mislim, to je naš mentalitet takav, ali treba svako ko uđe u 100 na svetu, biti u prvih 100. Da, to... U nečemu. U nečemu što svi bi želeli da bude. A što je pozitivno. E, to je problem. A mi to ne cenimo, nažalost. Hvala vam puno što ste odvojili vreme i nadamo se da sve ide na bolje. Ja se nadam da ćemo do godine pričati sa nekim možda i sugestijama ovim kojima sam ja sad. Hvala.